si ti mali. Dobro jutro, odnosno dobro veče. Ovo će biti veče kad vi budete gledali. Ja sam u pidžami, tek sam ustao, malo sam se naspavao. Ej, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Erkoza i nemojte da vas hvata nervoza, da vam ispričam šta se desilo, brate, prekiče. Ja sam inače baš veliki peh, nema tu Adele da vam to potvrdim, ali istina je živa. Svako 2 ili 3 mjeseca mijenjam slušalce, ja sam kreten, znači ja sam blago retardiran. Juče sam ponio smeće da bacim kad sam krenuo na posao, ili prekiče, ne znam kad se tačno desilo. I slušalce sam držao u desnoj ruci, smeće sam uzeo isto tako i sve sam bacio u smeće. I slušalce i smeće. Bravo. Ali nema veze, kupit ćemo nove, ne. Ljudi, nažalost nisam Erkoza Gang majice jer sam tek ustao i hoću da iskoristim priliku da snimim uvod prije nego što Adela dođe. Danas ćemo, nemam neki poseban razlog, u stvari 21. nam je, ali sam ja to htio danas odraditi svakako i da nije bio 21. da je 22. da iznenadim. Imam par nekih sitnih iznenađenja i sa ovim želim što više muškaraca da motivišem da ne traži izgovor ili da ne čeka taj neki datum u vezi da bi iznenadio svoju ljepšu polovinu, nego bukvalno da proba svaki dan da taj dan bude njen dan, što bi se rekla. Tako da danas ćemo napraviti neku, odavno nisam ja iskreno napravio ručak ili doručak ili večer, svejedno. Prije sam to malo češće radio, pogotovo onaj period kad je bila korona, kad je Adela radila, kad ja nisam radio. Kupio sam joj poklona, 2 sam joj poklona kupio. Kupio sam joj u stvari 3 poklona. Tu nešto još imam. To ćete sve vidjeti u klipu šta sam uzeo i napravit ću, znači, ručak i to da iznenadimo. Uživajte u klipu, zavalite se lagano kokice, ljubi vas brat, lajkajte video ako vam nije mrsko i to je to. Vidimo se za par minuta. Standardno ljudi, sad nisam ja neki majstor, šef kuhnje, ovo ono, znam jaja naprat, znam piletnu naprat, znam ispeć, skuhat nešto, ovo ono, jeste nini tako tu, ali sad ćemo naprat nešto standardno, eto čisto da ona ne mora praviti kad dođe, tako da nemojte hitat sad, da napravio jaja, ko da je to teško, nije fazon, tome je fazon, je što sam ja napravio ta jaja. Razumijete li? Hajde idemo sad da mutimo, da to sve radimo. Opa! Jedno jaje, snagu dajem. Al kako ću ja bez te. Mi je so, ovo su najgore stvari, zato ja više ne pravim, znam ja što više ne pravim, zato što ne znam gdje je šta, evo sol. Vidiš šipurak, šipak, zato što ne znam gdje se šta nalazi, brate moj. Onda to još malo promiješate i onda uzmijete pavlaku, otvorite, razumiješ, uzmijete kašiku, uzmijete malo više pavlake, jer mi to tako volimo. Malo više. Ja krenuo vratiti ovaj čisti. I promiješate to sve zajedno. Vamo se kafica pravi. Vamo trebamo sad kolo upaliti ovo da nam se ugrije za jaja. I to je to. Poslali smo ovdje tolić. Ovdje ću staviti neku svijeću. Uglavnom vidjet ćete sve kako to izgleda. Ljubim brat. Idemo spati. Sad ćemo sve gotovo. Op. Ja sam u ovoj kuhinji, znači veoma pazim da ne bi šta zagorilo, vrate. Evo ljudi, obukli smo najjaču majicu moguću. Kupite majice na erkozagang.merch. Uskoro web preko kojeg ćete moći naručiti majice. Tamo je malo haosić, ali ćemo sve to fino namjestiti. Tamo su Adelini pokloni i pokloni za Neil. Sljedeći klip će biti iznenađenje za Neil. Ono, vrate, volim da iznenađujem ljude. Ljudi, evo malo sam raspremio. Tu su poklončići. Evo da malo virnijete. Opa, prije nego što to... Opa, prije nego što to... Razumiješ? Vrati svoj broj. Ovdje sam nam pripremio, kao što ste vidjeli, kaficu. Našao sam neku šta je ovo bajadera. Ja mislim, to je ta bajadera. I napravio sam na sokić ovdje kad tek uđe.
I onda se selimo ovdje. Vidite kako sam sve fino. Tu je salama. Stavio sam ovaj sir jer ona to voli. Voli haos cveklu. Ovdje nije vino, sok iskreno. Neću da vas lažem, krastavčići. I sad ćemo da stavimo jaja. Čekamo Adelu da dođe i da je iznenadimo, ljudi. I ostanite do kraja videa da vidite što sam u stvari to kupio, Adel. Evo Raja, zapalio sam i svječicu radi neke romantike, ovo ono, svječica i to mi majoneza ide, gaz. Sad ćemo da ubacimo jaja, stavit ćemo to, stavit ćemo ulje. Gdje mi je ulje, evo ulje. To i jaja ćemo napraviti, to je to, ljudi, čekamo Adela dođe, vidimo se poslije. Sad bi Adela trebala neka doći, da man će jaja biti gotova. Ja Adela volim ovako malo tečnija jaja da budu, ne? Mislim ja volim, a inju sam na to, ne? Tu morat ću još muka uzeti, jer volim se ovog haosa. Vjerujte mi, ja pravim najbolje jaja na svijetu, znači. Stani, ljeto me! Zvolite. Kako ti mene iznenadiš kad me dočekaš s tom? Kad me vanem prank neki? Pa, onaj... Pa bilo otključano, ja nisam ni provjerila. Zvonim, bude sam u tuđoj kući. Hello. Samo uđi tamo. Šta si ovo ti, šta si to uradio, crni? Nisam ništa, hajde uđi tamo, luđakinja jedna, šta ti je, nauči se ponašat jednom u životu. Ej, kafu napravila, dušta, vidi šta je, kad sam kupila. Šta je to? Znate li da će sad i biti dostava iz druge države? Probat ćemo. Probat ćemo. Da, probat ćemo. Kupila sam para, jao, dušica draga, šta sam napravila? Pa svašta nešto. Napravio sam ti to. Up. Jela, drago, što si ti dobar, kako šta će vlada? Ja nisam samo dobar, ja sam svaki dan dobar. Ja sam toliko dobar da si ti navikla da sam ja dobar i onda nećeš ona... Nećemo sad oko tog, wow. Što me snimaš, vidi me alat koliko sam debela. Pa ti si debela krava. Šalim si, izvini, nisam. Nisam. Ko je moja, vjerovatno ovo, jel? Pa tvoje je sve što poželiš, duš. Pogledaj kako izlazim iz kuće. Da, stani, dobro je, vidiš, onaj, da nisi tu majicu imala, ne bi mogla ući u kuću. Nisam znao šta si obukla, mislim, ne bi mogla ući u klip, izvijen. Hajde, skini bu ona, buksu. Ja uvijek sam ona, pa stani, šta ti, neću me skidat dok ljudi gledaju. Šta ima, kako si? Dobro, ljubavi, kako si ti? Aj, probaj, kako valjao. Završila sam sve, platila sam račune. Promiješaj, nisam miješao. Platila sam račune i... Da se razumijemo, inače sam ja plaćao račune, ali pošto Adela sad ima malo viška vremena. Besposlena, šta ću ne mogu... I evo će ti stopiti vrelo uz ovom. Onaj... Malo izašla iz kuće lijep dan. I kupila ove samo ove koverte. Pa ćemo probati. Malo sam hladila kafa jebiga ti dok si došla. Ali tu nije kraj. Nego? Iznenađenjima. A šta je ono tamo? A to tamo nije ništa. To je... Izvali. Znaš li kad mi se jede ova puna čokolada? Oreo, popunjena serkozom. Znate vi da ja nisam voljela Oreo nikako čokoladu, dok nisam jednu muslu pojela čitavu i zavoljela sam je. Kako volim Oreo sad. E? A šta je to? Stani, prvo ću ti ovo gledat. A ja se ne znam ponašat sad. Ovo smo zajedno gledali. Ja. Onaj i... Pa logično, gdje je to? To sam naručio. U Brevis Shoes, zapratite svi na Instagramu, imaju fenomenalne tene, jeftine tene, cijene su im ekstra. Sad ću vam, prvo ćemo Adelu pokazati. Da vidim. Izvali. Jel moram opetarno? Uz ovu trenerku naravno, ni u čemu, nisam okupila, ništa ne pamtim. Jao, kako su prevere. Jesu, idu ti baš uz trenerku. Da, pa ti si majstor. Mislim, skupa smo gledali, ali mislila sam da ovo još nećemo naručivati. Ali ja sam tu da iznenadim. Jao, znaš kako su udobne? Da vidim. Jao, kako su udobne. Znaš kako su dobre? Da vidim unutrašnji dio. Ekstra su. Ekstra su. Idemo sljedeće iznenađenje. Jel dosta?
Ha? Jel da staviš i kako su lijepe? Nisu se nadala ovome. Šta je to? Sad da se sakrijemo. Samo da se sakrijemo prvo. Sigurno je nešto za tvoju dušu, ko da gledam. Co? Ovo je za tvoju dušu. Ali kako ću na ovu trenerku probat? Pa haj probat ću ih, pa nema veze, ha? Ovo će mi bit... Sad, jao, kako su sladi... A zašto si ovo ljubavi kupio? Pa da nova Saša. Haj, molim te me, nemoj gledat, malo su mi listovi se udebljali, moram ovo napući. Ali seksi su iskreno. Da, ljudi, ovo je 100% kupio za svoju dušu, ne za... Pa logično, pa za čiju ću nego za svoju? Šta kažeš? Top. Sad ljudi ide nova godina, ovo je nešto što možete baš iskoristiti. Pa ja te zamišljam u nekim pantalonama, plavim onim tvojim, kaputić neki, možda crni, šal, to je to. Gore majica, neka rolka, gore ništa. Gore samo kaputić kad dođemo kući. Da. Hajde sad vam. Ajde samo sekundu da se izujem. Hajde požuri baluđakinjo jedna. Jel se sviđa ljubav? Da, sviđa. To mi je drago čut. Lijepe su i udobne. Evo ruke. Možda pitanje. Jao, što si mi daleko. Što sam sve ovo uradio, jao? Ne, nego što je ovo? To ti je, ju, ne mogu da uđem, brate, prevelo se. Maš, vi vidi što potiže sto. Hajde da nazdravimo, iako je ovo sok od borovnice. A ne, ozbiljno je sok od borovnice, ne moći se trepala. Dobro, nek bude. A stani, dok nisam još počeo, imam još nešto. Šta je to? Napisao sam ti pisao. A joj, ne molim te plakat ću, nemoj to. Odakle si ga tu izvadio? Izgaća? Aaaa, ne molim te. Hoćeš da ja čitam? Hajde, plakat ću. Vid gore kako piše Zadel. Al što si to radio, Ermine, šta se dešava? Pa šta fali, ništa, brate. Da mi nisi zaprosio, mislila bi da me prosiš. Pa da. Vjerovatno se pitaš zašto sve ovo. Da. Kako je moguće da imam ovako savršenog i pažljivog momka? Tipično, znači ovo je bilo baš moguće. A ja sam pogodio? Da, naravno. To je sve zato što si ti najbolja djevojka, žena, prijatelj, kako god hoćeš. I trudit ću se cijeli život da te iznenađujem iz dana u dan. Pa makar to bila čokoladica ili porukica da te volim dok sam na poslu i razmišljam o nama. Kroz život sam shvatio da stvari koje mene najviše čine sretnijim su stvari osmijes i sreća koju vidim na licima ljudi koji su mi dragi. Ja sam gej. Nemoj molim da ti znaš da sam emotivna. Šalim se, šal na stranu. Normalno da imaš... Pa već to napisao. Sve, da. Pa sad ja... Ja sam gej. Normalno je da imaš bubica i da si nekad naporna i nepodnošljiva i da te bacio s četvrtog sprata u pojedinim trenuticima. Da. Ali si osoba koja najviše voli, pazi, mazi, čuva i osoba koja je moj saputnik. Prijatelj koji sve razumije i osoba koju mogu reći sve i znam da me nikad neće izdati. Hvala tebi što si tu gdje jesi i osam do kraja života. Da li se želiš udati za mene? Ups, to sam već uradio. Odradio, zvim. Hvala tebra na svemu, uskoro junior ja bi da volim te. Ja moram da te ljubim, nemoj mi zapaliti to. Kako si ti mali? Zašto ovako ti pišeš i onda sam ja sva, ono, znaš? Ko napiše da nisam ovo sve sam smislio, vi ne, pa dokazao sam da sam majstar za ovo. Ti si bezobrazan. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Meni se svidio. Kupite Erkoza Gang majice i sve pare iskreno koje dobijem od kupovine majica. Iskoristit ću da nekoga osrećim taj dan. Nekako sam shvatio, uvijek sam imao problem, to jadela, zna šta god da uradim za sebe, šta god da ostvarim u životu. Koliko se borim za te stvari i onda ostvarim to ili ne znam, pobjedim negdje ili nemam pojma ili pare ili nešto. Ništa me nekako ne čini sretnim, najviše me čini ovakve stvari kad ja nekoga osrećim. Tako da ću težiti ka tome da ja osrećujem ljude i da ljude koje volim, svoju porodicu, prijatelje oko sebe, ako Bog da i svoju djecu, tako da, ono. Hvala što ste gledali, kupite majice Erkoza Gang, donja crta merch na Instagramu, zapratite ovaj Brevis Shoes, pogledajte, možda vam se djevojke, ima ja mislim, nema muških, gledali smo, nema muških. Nema, ali zato ženskih ima... Zapratite na Instagramu, ako vam se nešto svidi, naručite, cijene su smiješne, bukvalno. Bijepo, volim te.
Hvala. Volim ja da. Ostanite mi zdrav, lijep, nasmijani, velikog bicepsa, a mi se vidimo u nekom od narednih videoklipova gdje ćemo iznenaditi nekoga drugog. Hvala što ste gledali. Ćao!